Pozdrav YouTube, ovo je opis mog pištolja Walther PPQ-M2. Prvo bih volao da se izvinim zato što ovaj video možda će bude lošije kvaliteta, zato što sad trenutno snimam sa ovim Note 4 telefonom, jer nemam punjač za ovu moju kameru, donao sam je, ali dok ne nabavim punjač neću moći da koristim, jer punjač je, da kažemo, na drugu struju, ovde je glupih 200, odnosno 110 V i 60 Hz. Pa da počnem sa, da kažemo, opisom, odnosno da počnem sa razlogom zašto sam kupio pištolj. Trebao mi pištolj, s obzirom da sam živao pored zatvora, da kažem, u hotelu, da kažem, prvih 9 ili 10 dana. I pošto je hotel bio preko puta zatvora, ja sam osetio da je moja bezbednost ugrožena, što je i tada jeste bila. I prvu stvar što sam mu nabavio jeste pištolj. Sad, imao sam, pošto s obzirom da živim u Arizoni, imao sam izbor, manje više mogu sam da kupim šta god sam poželao. Ovde je stvarno ekstra što se toga tiče i ja sam opredelio se za Walther PPQ-M2. Jer, da kažemo, imao je manje više sve karakteristike koje sam tražio. Evo, ovo će bude više opis, odnosno poređenje Walthera PPQ-M2 sa Glockom 19, zato što smatram da Glock je zadao standard za sve polimerske pištolje. I na neku ruku ovo je ubica Glock, moje mišljenje, ali nije on, ima Glock i dosta prednosti naspram ovog, ali ovaj dominira po mom mišljenju. To je samo moje lično mišljenje. Prvo, ja sam tražio pištolj koji ima prednje recke. To mi je bilo jako bitno, zato što ja u IPSC-u navikao sam ovako da repetiram. I to je, po mom mišljenju, najbolji i najbrži način za repetiranje pištolja. Normalno, Glock to nema, može se stavi skateboard traka i to, ali ja ne volim, ili može da se uzme glodalo pa da se napravi kao da ima recke, ali po mom mišljenju ja volim da to bude odmah iz fabrike. Tako, to je jedna prednost, po mom mišljenju. Meni bitna, mnogim ljudima ne bitna, ali meni je bitna. Druga stvar, ima prednost, ima mnogo lepše i veće komande. Pogledajte koliko su ove komande glomazne. Mnogo, po mom mišljenju, mnogo ćete pre spustiti navlaku, mislim, osjeti se razlika, najbolje kad bi uzeli dva pištolja, sada vam ja objašnjavam, osjećaj je jako teško. Ali ima veće komande nego Glock. I ovo dugme je masivno. E sad, zašto nisam uopšte razmatrao PPQ-M1, odnosno samo običan PPQ, zato što on ima one, po mom mišljenju, glupe lopatice za utvrđivač okvira. Nije bilo ovako dobro rešenje. Još jedna prednost, po mom mišljenju, od Walthera PPQ-M2 naspram Glocka, jeste što ovaj ima metalne okvire. E sad, zašto je to prednost? Doduše su, zašto prvo to mana je zato što su okviri, da kažemo, duplo skuplji nego kod Glocka, ali prednost jeste što metalni okviri nemaju toliko trenja od plastiku. Za razliku kod Glocka, kad spustite, ume neki puta da zaglavi ovako, pa onda ljudi rade taj ovako trgnu pištolj da bi okvir iz Glocka ispao. Doduše sa Waltherom PPQ-M2 ja nemam taj problem, evo po 90 stepeni. Tako, to je još jedna prednost. Ima isto jednu jako lepu opciju, to nisam toliko testirao kod Glocka, ali pogledajte koliko je ovaj zadnji nišan ravan ovde. I manje više velik. Sad, zašto je to dobro? To je dobro, na primjer, ako ja ne nosim, da kažemo, pištolj sa metkom u cevi i sad, iz nekog razloga, napadač mene napadne, ja ga guram, meni je jedna već ruka zauzeta jer se borim sa njim, ili me drži za ruku, ja mogu da potegnem pištolj i evo sad ja trenutno nosim kaiš, a i može i bez kaiša, probao sam, ali mnogo lepše sa kaišem. Ja mogu čak i kroz majicu da repetiram pištolj i onda da ga ropnem. Što je jako lepo, mislim, jako lepa opcija, ne mislim da je jako lepo roknuti nekog. Ima isto ovo, po mom mišljenju, nije to ništa posebno, ima
crveni donosač metka, tako da može da se lako uoči kad je ovaj pištolj prazan. I evo ja ovaj pištolj nosim svaki dan već punih 2 meseca. I mogu da vam kažem, ne osetim ga. Znači, doduše to je malo laž, osjećam ga, ali fazom to je kad odem, na primjer, do prodavnice i setim se da nisam poneo pištolj, ja se vratim nazad, pa ga... To je isto kao kad ponesete, da kažem, kad odete do prodavnice i zaboravite telefon, pa se vratite nazad, i otprilike isti osjećaj sa ovim Valterom PPQ. I manje više ovaj PPQ je zadovoljio sve moje kriterijume. Lak za održavanje, guta manje više svu municiju. Ja sam kroz ovo tero razne proizvođače, Winchester, Remington, Federal, Perfecta. Jedino što još nisam testirao, a to ću sutra, na takmičenju ujedno i da snimim nastavak ovog opisa gađanje, jeste ovu rusku municiju Tula sa čeličnom čaurom i aluminijumskom košuljicom, kao što vidite. Zašto upoređujem ovaj pištolj sa Glockom jeste zato što mislim da je Glock zadao standard za sve polimerske pištolje, odnosno sve pištolje sa polimerskim rukohvatom. Ima mnoge sličnosti kao Glock, jeste što ima isto safety action, odnosno manje više isti obarač, tako ako ja na primjer hoću povučem ili ako se na neki način gurne obarač, neće da opali, mada kao što vidite sad, tako hoće. Ima lepše okidanje, jedno od najlepših okidanja za polimerske pištolje, mada trebalo je da se, barem kod mog pištolja, okidanje razradi. Ja sam tek posle nekih 200 metaka, a inače sam ispalio negdje oko 400-450 metaka iz ovog pištolja, za tih punih 2 meseca, što nije puno. Sad je manje više perfektno za neki službeni ovaj pištolj. E sad, šta je mana naspram Glocka? Ne može mnogo se radi na njemu. Znači, obarač, možda samo ima još jedan proizvođač koji pravi obarač za ovaj pištolj. Delovi se manje više jako teško nalaze, može direktno samo kod originalnog proizvođača, dok kod Glocka možete nađete ama sve. Futrole je neviđeno koliko je teško naći. Ja sam našao neku univerzalnu koja radi manje više savršeno. Mislim, najobičnija, pogledajte kako. I ovo je za unutrašnje nošenje, to sam već pokazao već, mislim, jedno. I ja ga nosim ovako. Ja ga nosim svaki dan 2 meseca, tako da manje više ne primećujem kad je na meni. Pištolj je relativno lagan i sa punim okvirom, da nema ni kilo, da, tako nešto, znači nešto baš možda 700-800 grama, pogledajte na internetu, više neću da gledam tehničke karakteristike, mislim da je to mnogo lakše da pogledate nego ja sad da vam diktiram ovo što i onako pročitam s interneta. Tako, po mom mišljenju, Valter PPQ M2 je manje više jedan od najboljih pištolja zašto je namenjen, mislim, za nošenje i da bude krajnje efikasan, da kažem u nekoj borbenoj situaciji. Izuzetno je precizan, sviđa mi se što sa Valterom PPQ M2 je stigla i meta iz fabrike. Nije kao kod zbrojevke da ima ona elektronska meta, evo pogledajte, ovo je dali na 15 metara, da. Pogledajte kako je lepa grupa, mislim, relativno lepo, ja mogu čak i bolje. Tako da sam jako zadovoljan. PPQ dolazi sa ovim ulošcima. Znači, kad sam ja ga kupio, došao je sa ovim srednjim uloškom, ja sam zamenio ovaj veći, zato što imam velike ruke, tako da sad jako lepo paše i to je manje više to, znači rasklapa se manje više identično kao Glock 19 ili kao generalno bilo koji Glock. Znači šta uradite? Izvedite okvir, provjerite da li ima metak cevi, nema,
morate da okinete. Onda povučete malo nazad, povlačite, ima i sa jedne i sa druge strane kao neka spojnica, kao neki utvrđivač. To povlačite i samo smaknete. I pištolj se rasklapa kao bilo koji drugi. Sad ja iskreno više volim kad mogu da razdvojim oprugu od ovog vođice opruge, ali ovo izgleda da je to tako napravljeno. Ali delo mi jako kvalitetno, tako da sigurno neću morati ovo da menjam dugo vreme. Onda cev. Ovaj opis je sve iz glave, samo da vam kažem. I da, klasično, mislim da je ovo poligonalna cev. Da, jeste. I to je to. Možete vidjeti kvalitet, znači, ovo je glatko, strašno. Jako je lak za čišćenje. Sklapanje isto, to samo suprotnim redosledom. Mogu samo da pokažem nešto što me malo zabrinjava, sad kad smo već ovde. Mislim, sigurno nije problem, ali... kao što vidite ove vođice, vidite koliko su tanke. Znači, baš ima tu malo metala. I na tome se oslanja cela navlaka. Tako da ne znam koliko će to da traje, to će vreme pokazati. Ali za sad radi savršeno. Tako da, baš me briga, ja mislim godinu dana garanciju, tako što god mu se desi, mogu da, mislim, popravit će, tako da baš me briga. Ali na neku ruku, eto, samo to mi je palo na pamet. Za sad, ja sam ispalio, kao što kažem, 450 metaka, tako nešto, iz ovog pištolja. Mogu da vam kažem, samo sam imao jedan zastav. I to ja cenim da je bila municija. Znači, ja mislim da taj metak nešto nije bilo u redu s njim. Inače, za tih svih 400 metaka svaki je opalio. Znači, čim povučemo obarač, manje više sa 100% sigurnošću, znam da će da opali. Tako da, jako sam zadovoljan sa njim. Da, mogu da pokažem još jednu opciju kod njega, zato ću morati da ubacim metak u cev. Evo, ako želite da vidite da li imate metak u cevi, možete da vidite kod ovog izlakača čaura, on se malo uvuče unutra i tu vidite na navlaci malo crvene farbe. I to vam je neka oznaka da je oružje puno, a možete i da osetite da je izlakač čaure se uvukao unutra. Sedao sam pa nisam mogao da povučem ruku. Ne bitno. Inače, kao što kažem, da, ja sam zadovoljan, ja ga nosim svaki dan, gde god da idem. U prodavnicu, u banku, gde god. Do strelišta, gde god idem, ja nosim ovaj pištolj sa sobom. Tako da jako sam zadovoljan, znači za ovih 2 meseca koliko sam ga koristio, koliko sam metaka ispalio, stvarno nemam ništa loše, kažem, za njega. Ima u klasičnu Picatinny šinu, što manje više svi moderni pištolji imaju. Tako da, to je to što se tiče nekog generalnog opisa. Znači, jako sam zadovoljan, jako je udoban, ima više osjećaj kao zbrojevka ili kao model 911 što se tiče ugla, ovog rukohvata, po mom mišljenju, više volim kod Glocka onaj malo Lugerov ugao, da je 17 stepeni ili nisam siguran koliko, ali malo je oštrije, malo više se unosi ovaj pištolj. Još jedna, to je prednost kod Glocka, što navlaka kod Glocka ide više uz ruku, tako da ima manji odskok. Ja sam primetio, znači, ovaj pištolj ima veći odskok nego Glock. To je možda, po mom mišljenju, mana. Glock ima tu, po mom mišljenju, prednost. Ali to nije neka velika razlika. Ja mogu ovaj pištolj da kontrolišem relativno brzo, tako da to stvarno čovjek treba da puca 1000 i 1000 metaka da tako nešto oseti.
I da, možda ima malo veći razmak između nišana, kako bi rekao, pokazat ću vam, već vam pokažem, a mogu i sad, šta? Ruk. Ups. Trenutak, samo da nađem nišan, evo. Vidite kako ima malo veći razmak između ovog zadnjeg i prednjeg nišana. Ima tu malo lufta, tako da je to malo teže, mislim, manje više to je isto nacentrirati, samo je drugačije, nije ni lošije, nije ni gore, nego samo je to malo drugačije. To treba tako se nacentrira i to je to. Tako to je ukratko opis, barem ovaj prvi deo ovog pištolja. Sljedeći deo pokazat ću vam na nekom takmičenju, odnosno sastavit ću ove dva klipa. Gonna round in a chamber? I would, yeah. Okay. Are you ready? Yes. Stand by. Finish up cool. Are you ready? Yes. Stand by. Whoop your ass. That's exactly what I was